Jel branim ili ne? Možeš, braniš opet, čekaj. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Srđan i... Stanko. Znači, ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Znači, danas radimo... Danas, ljudi, radimo revanš u 1000 evra. Da mi zapale kuću reketaša. Ljudi, ja sam u četak. Šta ti je? Znači, ljudi, danas radimo... Koji klip? Igramo 1000 evra. Igramo 120 evra i plus, snimi gore brate, šta snimaš, ovo snimaš, ajde snimi gore. Znači ovdje snimaj. Znači ljudi igramo 1000 evra, ovdje ima 120 evra, znači dugovat ću mu na PayPal 800 evra. Ko će uplatiti 800 evra, ja ne znam, stani. Vidjet ćemo ko će pobediti. Do koliko igramo? Znači ljudi, pazite ovako, Simi je vežbao mjesec dana, znači ja sam trenirao fudbal 6 godina, ako ovaj klip skupi jedno 50.000 lajkova, izazivamo Džotu i sutra snimamo klip sa Džotom, možeš? Italijanu ili Serbija nazovemo, da mu glavu otvorimo. Znači ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu, subscribeujte se na kanal, znači Simi je vežbao, ja nisam... Mjesec dana sam vežbao, ljudi, učio me, ja profesionalno padel. Luka, ja bih učio. Tako da ljudi, danas igramo. Izvinjavamo se. Da, lajkujte klip, jer želite baš fudbalski klip. Ne sad pre, ne sad. Ima svi ljudi, sto posto. Džaba, sto posto dobijem, sto posto. Do koliko igramo? Snimi, gledaj sad, da, ajde šutim. A gledajte ovaj dribbling. Igramo do 5, ko pobjedi osvaja 1000 evra, nemojte mi paliti kuću, nemam 1000 evra za lepo. Inače, zašto igram ove patike, zato što su ove fake, nisu original, nemoj da hejtujete odmah. To su fake patike, ospio sam. Znači, ovaj sam do 5 ljudi igramo, znači bit ćemo ljudi. Pišite u komentaru ko će pobediti, ajde. 100%. Ja koji ste li sim? Prije nego sam ne znala da si opuštiti koji ljudi. Ja nisam ištrenut. Može! Učimo, nekajmo vrati re. Umro sam, brate. Ništa.
Brani Čopin! Iskreno, nemam ja kondiciju više, znači igramo bukvalno po 45 stepeni, prevruće, tako da ipak igramo za 3. To je to. 2-1 za sad bolje. Ok. 50 stepeni napred, ja stavim. Klipsko 51, ajko zovemo Djotu. Ali brate, ima klima ono probao. Ne može se snimiti. Ma, nemoj. Ja nemoj nije pričaš. Još jedan gol trebamo samo dovršiti, ja samo što ne padem, brate. Ja bar imam ako nisi svi onako. Ne vidim da počne. Na desni pokrava ti još. Izvadi mu jezik, izvadi mu... Jezik mu izvadi. Tako treba, brate. Kako izi se vadi? Alo, brate, stavi, samo je. Donesti vodu, alo. Brate, samo je. Stani, ovdje ovdje treba ruka. Ne, treba sigura, drži ga. Dobro. Dobro, brate. A neće mi da sam. Hajde. Neće mi ješto. Nijemo nešto, nijemo. Dobre, dobro. Ne možeš li jedan moment? Neće. Nemoš, nema. Lajkujte klip, stvarno nijemo stage, nijemo nije dobro. Ljudi, to je to, nastavit ćemo da dođe zima i to je to. Vidimo se, lajkujte klip, stavite se na kanal. I to je to.